Kao što znate, 9.4. prošlog meseca u Kragujevcu održana je inicijativna skupština, odnosno osnivačka skupština otvorene građanske platforme Glas Srbije. U ovu organizaciju je ušlo 20 različitih grupa građana, nevladinih organizacija koje su raspoređene širom Srbije i ovo je jedan od načina za ugrupnjavanje opozicione scene u Srbiji, o kojima smo ranije govorili. Ovde smatramo da su stranke velikim delom izgubile poverenje građana i da je jako, jako bitno da građani putem lokalnog udruživanja, grupa građana, udruženja građana mogu da artikulišu svoje stavove i pre svega potrebe građana prema državi, prema institucijama i da mogu da ono što je, da kažem, bila neka blokada oko rada u strankama, sada mogu da artikulišu na jedan nov način. Ovo je jedna od boljih ideja koja se javila u Srbiji zadnjih 10 godina i mislim da je veliki broj problema, ekoloških, socijalnih, privrednih, se jako, jako ovo je skupilo, tako da su ove sve građanske inicijative i preko akcije vezanih za mini hidroelektrane i preko akcije vezanih za iskopavanje litijuma ujedinile građane, pre svega u jednu potrebu da to može na jedan kvalitetan način sutradan i institucionalno u Skupštini da bude reprezentovan. Danas smo imali jedan radni sastanak. Jedan od glavnih principa otvorene građanske platforme Glas Srbije je rotirajući princip, tako da su sve organizacije ravnopravne i da će sastanci predsedništva u budućnosti biti organizovani u raznim gradovima. Danas smo održali ovaj sastanak predsedništva i doneli neke jako, jako bitne odluke. Odluku o nastupu na narednim izborima, odluku o formiranju izbornog štaba i odluku o formiranju odgovarajućih resornih odbora, gde ćemo sve te potrebne građane kroz adekvatne strukture moći da kanališemo. Ja bih danas predstavio neke od naših gostiju. Na početku gospodina Bratislava Čeperkovića, koji je, mogu da kažem, idejni otac ovog načina organizovanja i koji predstavlja, mislim, organizaciju koja se zove Brnjačka inicijativa.